Pozdrav svima, vi ste ponovo na Potez Gaming posle dugo vremena i danas igramo Teris 3D. Sad idemo na jednu kratku partiju, inače ova igrica je stvarno zakon. Ja igram na ovo plavo, šta je već, 3 ova, da krenem polako. Naš servis i as, naš drugi servis ili as. Nema veze, idemo dalje. Znači vi ovako stisnete i kad dođe do vrha povučete samo. Ako hoćete u sredinu ovako i povučete ovako. Znači ako hoćete slabiji, znači ovako. Vučete, vidite ovo na ekranu. Znači vučete na koju stranu hoćete da udari. Tako, otprilike to je to. Out. Ok, naš je prvi, ovdje vidite najbrža loptica koja je šla tokom serve, asovi, osvojeni poeni i tako. Kad on servira, ja obično uradim ovako povučeno dole da bi kao neku slabu vratio. Ajde. To je to što se tiče ovih quick play mečeva. Sad prelazimo na World Tour, to su kao neki turniri. Ja sam ovdje počeo ovaj Miami, igram protiv nekog Beneta. I tu sam počeo, ali nisam završio. Tako da, ajde i to da. Znači ovo je mnogo teže nego ono obično. Evo vidite i ali zašto me krenuli asovi? Ok, ajmo. Inače ovo je dosta brz. Ajmo. Udari. Ok. I evo me opet. Malo sam igrao van kamere, pošto da ne bi trajalo večnost. Hajde, evo ga. Na mreži, dobio me, da li je moguće. 6-6, igra se taj break. Čego sam teo da vidite, taj break. Ok, ovdje uvek izgubim. Dobro, ne baš uvek, ali jednu od 4 pobedim, na primjer. Ali boga mi krenulo, ovo je dobro. Kakve udarce ima. Ajde, jao. Zašto? Jao. Ajde. Dobro je. 3-1 za mene. Znači opet će me stigne, uvijek me stignu ovdje. Aš. Ohoho. Lepo. Znači, evo ga. Ajmo. Nisam trebao u tu stranu. Nema veze. Sa kontra. I to. 5-1, ovo me je dobro krenulo, izgleda kad go snimam, dobro mi ide. Tako je bre, 6-1 i to je to, vjerovatno, da probam sa neki as. Ne može. Uspio je da vrati moj servis. Idemo sad. Šta sam vratio? Znači, ekstra, idemo. Ajmo, ja nisam trebao na tu stranu. Dobre. Znači nisam teo da snimam kraj, to jest negdje sredinu ovog meča, ali ću morati pošto ovaj se bori dobro. Tako da, teo sam snimam taj zadnji set kao za pobjedu, ali morat ću ja i ovo da snimam. Lik se bori. Ajmo. Ajde, nisam mogao stignuti ovo. Čovječe, 15-15 na moj servis. Ajde, neki as mi treba sad. Ne u tu stranu, ne. Znaš. Pa ne u tu stranu. Tako je. Ne u tu. Jo, znao sam. Ajde, neki as. Tu, to bre. Znači vidjeli si kako sam promijenio stranu. Ne. Ja moram odbraniti se na ovaj poen, ajde. Mogu ja tu. Crpaj ga tu. Ne! Znači ne mogu da verujem break. 2-0. As. Ovo je loše krenuo. Tako je.
Ajde. Ajde. Čoveče. Hajde. Čovjek me rasturi. Ja. Jeste vidjeli ovo? 17 aseva. Asova, kako već, aseva. Ajaj, čoveče, 3-0 razbi. Cepaj ga. Ajmo tu stranu. Ajmo opet tu stranu. Opet. Oh my god. Inače, to je bilo to što se tiče ovog klipa. Vidjeli ste otprilike o čemu se radi. Tako da, ne znam šta da kažem još. Ne bi da nastavljam ovo dalje, pošto će trebati beskonačno, tako da, ako se svidio klip, bacite like, share, subscribe. I vidimo se.